Pripremate veliko slavlje povodom godišnjice rada i postojanja. Hajmo da najavimo i to veče. Šta ste sve zamislili i ko vam pomaže u organizaciji? Pa svečanost je 25.1. u Ana Lux hotelu. Biće nekih 300 gostiju, znači biće jedna gala večera uz sadržan program i zabavni i kulturni. I, znači tu je ispred mene stoji udruženje Juga Srbije, udruženje preduzetnika i privrednika Juga Srbije. Biće tu dosta gosti iz sfera građevine, pre svega iz cele Srbije. Znači od, biće nekih 15 direktora eminentnih firme iz Srbije. Znači, što mi ukazuje svakako veliku čast, samo njihovo prisustvo, bit će i vlasnika firmi, isto vrlo velikih, ne bi sad istacinjem da osob, bilo ko od njih, svakako bit će zabeleženo negde, verovatno. Drago mi je svakako što će biti prisutni. Što se tiče lokala, svakako pozvali smo sve prisutne iz sfere, znači iz javnog života Pirota, što mi je svakako drago, većina ljudi, da ne kažem svi, ali već mislim da su se svi odazvali pozivu. Biće jedno lepo druženje, nadam se, što mi je i zamisao posle 26 godine uspešnog rada. Upravo tako. Naravno, dodeljivaćete i nagrade, pretpostavljam onima sa kojima ste imali izuzetnu saradnju. Da pomenemo i, kako se zove, društvo zanatlija koje vam tu pomaže, ali tako? Udruženje privrednika i preduzetnika Juga Srbije. Otkad postoji to udruženje? Pa ja mislim da postoji već 20 i više godina. Predsednik udruženja Srećko Dokić, vlasnik Art vizije, televizije iz Niša. On je predsednik tog udruženja i tu sam prisutan s njima i pomažemo i tu smo. I između ostalo ukazano mi je čast da budem i njihov sponsor na neki način u ovom druženju. Oni stoje svakako iza mene ili ispred mene kako hoćemo, kako, ne znam ni sama, ali svakako mi je bitno što su prisutni, što će svakako da dodele neka priznanja našim privrednicima. Sad, to je po njihovom izboru, ja ću svakako da konsultujem neke ljude iz sfere privrede ko bi mogao tu da bude nagrađen ili počastvovan da dobije neko priznanje od udruženja, što mi je drago svakako i samo Pirota.